Prvo moje pare. Pa ti me zajebavaš. Stvarno me zajebavaš, ja mislim nešto ozbiljno. Za mene je to najozbiljnije. Pa polovicu! U januaru ste rekli lova u aprilu, od tog obećanja prošle godinu dana. Nemoj da me lažete više! Ako ne predate pare, ode kuća! Šta će biti s kućom? Zapalit ću je! Slušaj, razbojniče, ako još jednom pomeneš našu kuću, pa krvi ću ti se napiti. Probaj, Laki! Izvoli! Polako, Bili. Polako. Čekaj. Laki je malo nervozan. Pantelija je umro, pa ga je to potreslo. Smiri se. Ajde, šetaj malo.